zvao si me, pa rekao, ajde da svrnem da vidimo o čemu se radi. Pa da ja iziđem, pa da se posle vrnem opet. A to si ti, dragi. Ja. Izvini, molim te, čitam vrlo važan članak u kome ima mnogo strani reči, pa ne mogu da rastumačim. Sedi. Ajde, govori šta je tako hitno, znaš, ostavila sam nenaranjeni pilići. Kako je, Popaj? Pa ko je to tako, onda sam ja oliva. A reci mi, jer te bije Petko? Juu, što da me bije, ne bije me. Moj Petko je svetski čovek. On bi još plovio da nije se razboleo posle oni ovaj brodoloma. Nikad ti nije bio? Jok, more, nikad. Nikad? Jok. E, ako te on nije bio, ja ću ti bijem. Juu, šta čujem? Ti će da me biješ ovdje u sred ovu mesnu kancelariju, aj bre, moj, ne bije, šta ti je? Jesi ti ovo napisala? Kojo? Da nisam izbijao iz Pankine kuće dok je Vili bio u Beč. Pa jok ja, Jeremija, pa mladosti mi moje, pa otkud bi ja to? Otkud znaš šta je napisano kad nisam još ni pročitao? Bogne, pa ne. Da si ga najebala? Šta ti je bre? Prvo će te tužim za klevetu i za uvredu, a onda će te oderem kod celulozu. Pa će Petko da te omodri da ne možeš da uđeš u ljude. Da se okaneš ti tvoje gluposti. Jedno, nemoj da plašiš mečku s rešeto. Kako možda me tužiš kad pismo nije ni potpisato? A otkud znaš da nije potpisato? Pa, prepostavljam. Sram da te bude, draginja. Sram te bilo. Znaš da bi to ličilo kad ja sad svaki čas Petku pisao spisak tvojih švalera. Jedna? Da. U tom spisku bi morao i tvoje ime da dometneš, Jeremija. Kad je to bilo? Da, bilo je. Ti znaš da ja mogu da biram sad? Jo, da. Jer ženske vole vlast. Jete, pa to znam, ali ja ne znam šta ti sad hoćeš od meni. Ima da odeš kod onog Švabe i da mu priznaš, da mu kažeš. Ja sam pisala ono pismo iz ljubomore. Jer ti si meni mnogo simpatičan čovjek, a ti se zagleda u Pavluku kao da je ona jedina žena na svetu. I ako ti ište, da mu daš. Šta da mu dam? Pa onu stvar. Ona, Jeremijeva, čekaj da razmislim, pa ne daje se ona stvar tek tako, mislim. Šta ima da razmišljaš, on je fini čovjek. Možda ti daje još neki poklon. Ma neku šušku. Ma dajde, begaj bre, pa nisam ja neka sponzoruša, majku. Pa znam ja da si ti poštena. I normalno. Ali poštenom svetu trebaju pare. E, to je tačno, to je tačno, to što si rekao. Jesi išla u Palanku? Išla. Kod advokata Cvetka? Kod advokata, ali, boga mi, išla još jedna žena iz naše selo. Koja? Pa tvoja razumenka. Poleži kod lekara na pregled. Ja ne znam gdje ona išla, ali ja sam na moje oči videla kad je zamakla za ćošak i pravo u kancelariju kod advokata. Tela je da pukne od muke kad si igrao sa onu Paunku. Slušaj, tebi ću sa armiračka klješta da skratim taj tvoj pogani jezik. Ja. Me neće da pricvikuješ, a igraš valcer sa Paunku, jel da? A ona jadna razumenka čisti kokošarnik. Re, Jeremija, nije pošteno. Vi se muški provodite stalno bez žena. Naša, ovo za Vilija ću da razmislim, pa može nešto i da bide. Čekaj, još nismo gotovi. Za ovo pismo? Jeste. E pa za šta? Poselo se Zucka, kako ti praviš kumi društvo kad joj muž ode u Beč po penziju. A šta ima tu strašno što ja Paunki pravim društvo? Šta? Ona se plaši mraka još od detinjstva. Pogotovo kada se povampirio neki deda, mada ja ne verim u vampire. Pa se baš ti našao da joj isteruješ straje. A da ti nešto tamo i ne utaruješ. Šta te bila, što ti tvoje prostakluka? Ja verujem u vampiri, jao. Znam ja kako je meni bilo, znaš, kad moj Petko po 6 mjeseci ne dođe s plovidbe, a noć dugačka, mesečina, ptice cvrkuću, nikako da svane. Slušaj, da se mi dogovorim. Ako te neko nešto pita za ovo pismo, iako ja znam da ti nisi napisala, nisam. A ti, ako te neko pita, ti kaži, jesam napisala sam.
A šta to tebe čini? To ti je politika, brate. Daš levi šmigavac i odeš desno. E pa znaš šta, ja se u politiku ne razumem. Ovaj levi šmigavac ću da dam. Jelim Razumenka, što to da mi radiš? Ko je Jeremija? Tako je, bila si kao kod lekara u Palanku, a bila si kod advokata Cvetka, da ti naškraba ono anonimno pismo. Ti đubre advokatsko, otkucalo me, a platila sam ga sa evrići. Jeli, kao ja i Paunka, jel nešto, mrsimo. I da je njoj čuvam strah dok je ovaj njenu beču koji je otišao u penziju. Morat ću da se žalim u advokatsku komoru, zar se tako čuva advokatska tajna. Jeli, što to da mi uradiš? Pa da mi udariš nož u leđa. Znaš šta, Jeremija, to će da te snađe kad tad. Evo ovako, da se dogovorimo. Ti više da ne igraš sa Paunku i da ju ne čuvaš strah. I ja neću pišem anonimna pisma i kvit smo, tako? Hoću da ručaš. Tebi su važni pilići od mene. Hoću ti ovaj kukuruz. Bojim se ja da me ne otruješ. I to će te snađe, Jeremija, jednog dana. Glavu ću ti otkine. Pi, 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 pi. A, velkomen, Hervili, izvolite. Bravo, dobar jutar, bravo, dragini. Mite, bite. A, pasulj. Jo, jo, jo. Pravi tetovac. Bone. Još ako ga skuvate u vodi sa hajdučkog izvora, bit će finiji od mesa, mekše od patišpanja. Šišak niks? Ne, gdje grica, maj libe, Vili. Ja mnogo folim pasul. Pasul micufa rebarca, pasul prepranac, ali moje frau Paunka ne foli da jede pasul. Da. E pa ja ću da vam skuvam, her Vili, pa navratite. Moj čovjek inače po ceo dan tamo iskopavaju oni vodovo, znaš. Jo. Igzer, vas simpatiša, moj Hervili. Danke, ja nije snala da ja vaša simpatija. E pa niste mi dali da se iskažem. Ja dođem u vama ako vi to želite. Izvolite, dođite, Hervili. Koliko kosta? Ma, može i za džabe, koliko ćete? Ajne kilo. A, jedna kila bit će. E, sad ćemo mi to za čas. Posla jednu kilu, evo. Topar, pasul, topar. Da, vidiš se malo to ovo, je tako. Ja sipala. Ajde, sipala, tako. Koliko, još sipala, još sipala, još malo. Još malo sipala. Danke, Hervili, danke. Evo, sad se izmerimo to. I da vidimo šta tu imamo. Koliko piše? Evo, izmerila sam vam 200 grama više. Može. Hervili. Danke. Hoću da vam se izvinem za ono pismo. Jo. Paunka i Jeremija nemaju veze s tim, znate. Ja sam tela da puknem od ljubomoru. Jo, jo, morala sam to negde da iskažem, da iziđe iz pravu, znate. Draginija. Ja nije znala da ste vi pisala to pismo. Ja, to niks kut. Najm? Ali ja vas simpatišem. Hervili, dođite. Danke. Navratite. Danke, frau Draginija. Ja, ali ja veran meine liebe Paunka. Ja. Meine golupica. Ja, ja. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Hvala da bile. Ej, mačak. Ko je onaj na bicikli? Da bile, beži. Ovo je dobri Jeremijin špijun. Gde je on sad, male? Jao. Gde će se sati? Šta je? Matri ljudi, ja igri se, žmurka. Ej, bre, dobri bre. Trepa, devine. Ti nisi normalan, majke. Slušaj, dobri, ne volim ja takve šale. Vidjet ćeš ti kad te sad čekam, ja neka tebe u grm. Šta ti bre, ja sam ovdje službeno naredio predsjednik Jeremija da odmah dođete u mesnu kancelariju radi važnog saopštenja. Ja moram da me privedem, jer ne smem bez vas da se vraćam.
Ajde, polako, ajde, lekar. Pa što bre, pa nikog nismo ubili. Ajde ti polako napred, mi ćemo za tebe. Ajde, ajde, dobro, idemo mi, idemo, pare. Evo se kiraš, dolazimo, dolazimo. Vini. Dolazimo. Ja, deda Mile, spremaj se za zabelu. Izgleda da su nas sinoć prepoznali. Ja ništa neću priznat. Nemoj ni ti. Pa neću. Nije lopov onaj koji ukrade, nego onaj koga uvate. E, nas mogu da uvate. Znači, mislim, nas nisu uvatili. Nisu uvatili, ništa ne priznajem. Tačno. Dakle, mora da budemo hrabri. Znači, kao pred neprijatelja. Kao pred neprijatelja. Ajde. Tere se. E, ajde, idemo, dobro, idemo. Neće pobegnemo. Idemo, brate, evo nas. Ti si, oco, rešio da po stare dane robijaš. Ja robijaš? Ja nisam ni dan bio u zatvor. Ne računajući ono što su me komunisti apsili zbog otkupna. A to bi ova vlast trebala da mi prizna kao... Pozitivno. E, eto. Šta ćemo s tobom, mačak? Moraš i ti u Bajbokanu. Pa što ja, na pravdi Boga, gospodine predsjedniče? Zbog sabotaže i diverzije. Zbog sabotaže i diverzije, pa kakva sabotaža, pa nismo digli mesnu kancelariju u vazduhu. Da, pa si sprečavao izgradnju vodovoda, to se kažnjava po slovu zakona. Nisam ja ništa sprečavao, mene je na to nagovorio vaš otac. Da Mile me nagovorio. Izdaj me na prvu, kako možeš da lažeš, nisam ga nagovarao, ti si protiv Jeremije, znači si opozicija, znam da ja dobro. Nisi ti marate. Sad. Što nisi skočio u bunar? Pa nije me deda Mile nagovarao da skočim u bunar, nego da zatrpamo kaptazu, deda Mile, molim te. Dobro. Sad ćemo da napravimo zapisnik. Aha. Zvaću policiju, pa u APS. A sudija koliko odrapi, to je njegova stvar. Zar oca da ti sprovode žandari, crni Jeremija, pa gde će ti duša? Nema dušu. A ti me, mačak, izdade, oco ti lopovskog jebem. Znaš, nisam te izdao, deda Mile, nego smo viđeni na licino mesto tamo. E, ako je tako, onda danas nemoj više da mi kažeš ni dobro jutro, ni dobar dan, ni dobro večer. Ništa. Dobro, onda s Bogom. Dobro. Gospodine predsjedniče, imam ja jedan predlog. Da ti nas sad lepo pustiš, ako se ovo u buduće ponovo desi, da odgovaramo duplo. A ja svečano obećavam ovde da ima da čuvam gradilište svaki dan i danju i noću i to s pušku. Ima da ga čuvam i od ljudi i od vampiri. Obećavam. Dobro, slažem se. Slobodni ste. Hvala, predsjedniče. A ti, nemoj da diraš živu vodu, će ti se osveti, znaš. A što se mene tiče, živi kako hoćeš, ja više neću se mešati. Zatvori vrata, slobodno. Zatvori sam, mlađi si. Hvala za novu bijelu majicu, mama. Sivkasto. Ne brini, mama. Sivo? Da, ali bitan je kroj. Zašto belo ne može da ostane belo? Može. Merix soda efekat sprečava taloženje kamenca na tkanini i čini vaš veš blistavo belim, čak i posle velikog broja pranja. Blistavo belo, kao novo. Merix sa soda efektom, vaš najbolji izbor. Probajte odmah novi Merix miris proleća sa prijatnim osjećajem svežine. Izazovna 99%, neprimetna 5%, boja 100%. Garnier 100% Color sa čistim i dugotrajnim pigmentima. Intenzivna boja, maksimum sjaja, neverovatno izražajna. Boja tako intenzivna da se ne gasi. Garnier 100% Color. 100% ja. Brini o sebi. Garnier. Ovako se bakterije šire kroz vodu, u toaletima i lavabojima. Snažan, koncentrovan domestos uništava bakterije, uklanja prljavštinu. Svakodnevnom upotrebom, domestos održava vaš dom čistijim i bezbednijim, kompletno uklanjajući bakterije. Domestos uništava sve poznate bakterije.
Sada i žene sa osjetljivom kožom lica imaju razlog za osmeh uz medicinski pouzdan način za ublažavanje bora. Klinički je dokazano. Eucerin Q10 za koži svojstvenim koenzimom Q10 vidljivo ublažava bore za samo 5 nedelja. Posebno prilagođeno koži Eucerin Q10 linija. Medicinski program za negu kože. Približava se stiki v pogled i deluje nove I love Milka praline nežnije od reči na dan zaljubljenih svoju ljubav pokažite I love Milka pralinama poklonite srce od srca. Aha, pardon. Samo izvolite. Zdravo. Da, ti ispred televizora. Imaš neku želju? Hajde, reci mi je. Aha, to si poželeo. A da li ti je neko rekao da mi zlatne ribice ne ispunjavamo želje? Ipak, pomoći ću ti jednim dobrim savjetom. Idi u NLB Leasing. Tamo se želje ostvaruju. nlbleasing.go.ju. Možete da imate više od 3 želje. Šta sve možete da uradite sa jednom kapi? Sa jednom kapi ulja možete da ispržite jedan komadić krompira. Sa jednom kapi mlijeka možete da skuvate 1 gram kaše. A sa jednom kapi ferija možete da operete sve ove sudove. Na ovaj način feri vam pomaže da mudro uštedite novac. Feri, mudra ekonomija. Neodoljivo zabavne grickalice. Novo iz Bambija. Uvek može još. Pardon. Samo izvolite. Vidi, molim te, kakvi su mi nalazi, ma nema od onog mog mi sve skače. Bilirubin, 23. Gvožđe, 5. Anemija. Pa pusti ženu da pročita. Gvožđe? Gvožđe, 5, trigliceridi, 11. Šećer? Šećer, 7, komšije. Loto, nikad se ne zna. I da vidimo, posljednji broj je broj 8. Pije lekove. Ove nedelje fond za sedmicu 350.000 evra. U vašoj ideji na vikend akciji senzacionalna ponuda. Svinski vrat 229.99, Mandora 44.99 i ekstra ponuda. Kucnuo je čas u pola cene samo za vas. Ceo vikend u ideji ekstra na odeljenju odeće. Totalno sniženje 50%. Ideja, sve što vam treba na jednom mestu po najboljim cenama. Jake Barnes je radnik u obezbeđenju banke u malom gradiću na granici Teksasa. Menadžer banke je Barry Montana, koji kroz sopstvenu banku pere novac od droge, angažuje Jake'a da motri na njegovu suprugu, ne stupići da ga ona vara upravo sa Jake'om. Njih dvoje nameravaju da opljačkaju Barry'em oprani novac, ali u toj nameri su usamljeni. Kasper Van Dien, Brian Brown i Daniel Baldwin u filmu Na granici, u prodajnim svim kioscima od srede 14. februara za samo 200 dinara. Sudovi, plus prljavi, plus masni, plus ih ima gomila. Ali ja nisam sama. Formula nova pere lako s pompom, plus to može svako. Ruke čuva lepo, peni pompa, plus po super ceni. Računica je jasna, pompa plus čarobno efikasna. Vredi, plus štedi, pompa plus.
Pomaže Bog, braći i sestre. A evo ga, izvolite. Kasnim. Izvolite. Oprostite. Vidim na vašim licima da ste ljuti, ali nema razloga. Evo, kličen ti je mi svedok, tako bi Bog pomogao. Ma nismo. Imao sam zakazano krštenje. Došli roditelji, donijeli dete, sve zajedno s rođacima, ali nema kuma. Traži ga, jedva ga negdje našli, pijanog, mrtav pijan, ne može da stoji. Umalo da mi se skljoka u krštionicu, Bože me oprosti. O, ljudi. Nego nećemo o tome, doktore, da prvo sveštamo ili ćete vi da održite prigodno slovo, ja? Ovo će biti dom profesora Radovana, a ujedno i njegova ordinacija, u kojoj će svake nedelje svi pregledi biti besplatni. Čestitam, doktore, vrlo plemenit gest. Hvala, Jeremija. To narod voli i onaj gore vidi. Ovaj doktor koliko ih izlečio, više će mu budu zahvalni ovi gore nego ovi dole na zemlji. E sad ovako, da osveštamo ovaj dom i da isteramo zle duhove. E, tako to ide. Prvo da se izbace zli duhovi i nečastive sile iz kuću, a posle ide rakica, posluženje i sve ko što treba. Daj mi, Jelen, kličem ti je. Pomazujemo ordinaciju svetim Jelen, i njej prisno i u vijek i vijekov. O ime Otca i Sina i Svjetoga Duha. Amin. Daj mi svetu vodicu, Kličentije. Osveštavam svetom vodicom u ordinaciju ovaj dom i nije i prisno i u vijek i vijekov. O ime Otca i Sina i Svjetoga Duha. Amin. Evo, Kličentije. Čestitam, doktore Radovane. Hvala. Želim vam sreću, useljenje u ovaj lepi dom i da nađete u njemu spokoj i radost. Nego vidim ovdje ikonu svetih vrača, Kozme i Damjana. I raduje se srce moje što vidim da su i današnji lekari kao i oni koji su lečili pre više stotina godina i to lečili bez para. Zato su ih i prozvali bez srebrenjaci. Da. Dragi sugrađani, jer mi smo sada sugrađeni. Kao što znate, moj dom je napravljen na ataru sela Treskavica. I to uz pomoć mnogih vas. A naročito ovog mog prijatelja, školskog druga, Jeremije, koji je mnogo za mene učinio prevezom i je mnogo materijala, a nije ništa naplatio. I ja mu se zahvaljujem. Hvala, Jeremija. Dakle, kao što ste čuli, pregled je besplatan. Mi, lekari, slavimo slavu Kozmu i Damjana, neumitne vračeve. Kao što znate, oni jesu naši sveci, ali i naši uzori. I zato vas pozivamo da danas ne okusimo ni jednu kap alkohola i ne zapalimo ni jednu cigaretu. Jer ja sam zakleti protivnik pića i pušenja. Tako bre, doktore, bez rakiju, pa nemojte, molim me. Ja drhtim sa alkohol, sito nad rešom. Mora lečka da popijem rakiju, ukoliko da se smirim. Molim vas, ne obraćajte pažnju na moju asistentkinju. Ona je puritanac. Ona čak ni meso ne jede. Tak, kao što rekao, dragi sugrađani, dobrodošli, izvolite, služite se. Ajmo. Hvala. Izvolite. Tako? Deco, za sljedeći čas svako od vas treba da opiše jedno dobro delo koje je učinio lično ili neko iz njegove porodice, komšiluka ili sela. A ja ću sada da vam počitam jednu basnu o lavu i mišu. Postoji izreka, ne diraj lava dok spava. Ali to pravilo je prekršio jedan običan miš. I dok je car životinja slatko hrkao, on pretrča preko njega. Lav se trgne iz sna i zgrabi svojom šapetinom malog prestravljenog miša. Ako me pustiš, ja ću ti kad tad uzvratiti dobrim delom, cijuknu miša. Lava razveseli ova mišija nerazumna izjava i pusti ga. Ne prođe mnogo vremena, a do mišije rupe dopre strašna lavlja rika. Miš pojuri i ugleda lava zarobljenog u lovačkoj mreži. I pored sve svoje snage, car životinja nije mogao da se oslobodi. Miš svojim oštrim zubićima progrize mrežu i oslobodi lava. Sećaš li se, care, kako si me ismejao kada sam rekao da ću ti uzvratiti dobrim delom? Ali eto, i mali miš može da se oduži
velikom lav. Naravučenije ove basnije dobro čini i dobro te sačeka, jel tako? Da. Recite mi sada da li neko zna od vas poslovicu o dobru. Anđela? Dobar možeš biti koliko hoćeš, a lep koliko ti Bog da. A ti si dobra i lepa. Idemo dalje. Molim gospođu učiteljice, a zašto moja baka kaže dobar i lud su braća? Pa i to, i za to ima naš narod odgovor. Još se nije rodio neko ko je svima ugodio. Moja baba kaže, dobar glas se daleko čuje, ali loš još dalje. Odlično, idemo sad dalje još neku. Budi dobar, dobrota je zdravlje. Dobrom čoveku sve dobro stoji. Dobra volja konja jaše, a loše nema ni magarce. Dobro treba voleti, a lošeg podnositi. Ne hvali se dobrotom, dobro se samo hvali. Ne budi jed da potruješ svet, ali ne budi ni meda te ne poližu. Odlično. E, ovako, ja sam već započela ovaj čas pričom o dobru, zato što se u našem selu desio jedan lep događaj. Doktor Radovan je otvorio ordinaciju i nedeljom će besplatno lečiti one koji mu se obrate za pomoć. Eto, to je jedan lep primjer kako se može pomoći i biti dobar. Pomoći ranjenoj ptici, nahraniti gladnog, javiti se na ulici starijem čoveku, biti ljubazan, doći kući i doneti dobru ocenu. Sve su to primjeri i mogućnosti kako možete biti dobri. Jel' tako? Da. 5 do 12, nema nikoga. Znao sam da se niko neće odazvati ovome. Doći će, profesore. Pa vi ste nas učili da je strpljenje naše najveće oružje, jel' tako? Na ovaj način ja sam hteo da steknem poverenje u okolini, da izazovem ljubav. Znam, prvi princip je voleti i biti voljen. Dobro, i priroda se može voleti i da uzvrati ljubav. Nego da ostavimo to, kako napreduje tvoja doktorska disertacija? Znate kako, potrebni su mi primjeri iz prakse. Htela bih da saznam kako stidljivost kod seljanki utiče na potiskivanje libida. Saznaćeš ako gledaš i uočiš. Evo, na primjer, psuju veoma vulgarno, a stide se razgolićenosti. To je apsurd, paradoks. Da, zato što je seks u ruralnoj sredini nekako prigušen i skučen. U funkciji sticanja potomstva ima biološku dimenziju, nagon, a ne ljubav. Prema tvom velikom uzoru, Freudu, sve počiva na seksualnosti, jel? A kako onda objasniti toliki broj neoženjenih momaka po selima, kad znamo da je nekad čovek bez žene u okolini bio izvrgavan ruglu? Pa znate kako, profesore, dete gleda primjer svoje majke. Njen mukotrpan rad, malo poštovanje u porodici, nerazumevanje. I šta onda? U devojci se formira jedna jaka želja da svoju sreću potraži van braka. Dobar dan, doktori. Dobar dan. Dobra vam sreća. Dobar dan, dobar dan. Jer vi pregledate i ženskinje, je to... Mi ne pravimo razlike među polovima. E, dobro. Niti među rasama, niti među nacionalnostima. Aha. Nas veže Hipokratova zakletva da svakom bolesnom čovjeku pomognemo, gospođo. Gospođo, a kakva sam vam ja gospođa? Dobro, slušaj, čak ni osuđen čovjek na smrt ne sme biti pogubljen. Svako ko je bolestan mora da mu se omogući da bude lečen. Pa to nisam znala o čiju mi. Pa što da ga leče kad će ga ubiju? Skinite se. Ajde, skini se. Većeš pa? Pa što da se skidam? Nisam bolesna, zdrava sam kad renu. Pred lekarima nema stida, ženo. Ma stidim se. Pa da se skidam do pola ili načisto? Dobro, ajde, kako? Polovično. Polovično, ajde, sedi ovde. Šta će mi raditi? Samo malo haljinu pomeri na gore. Pa šta će mi raditi? Ništa neću, te kolegini se moja su instrumenti. Tamo nešto radimo, ispitujemo. Opusti se, čekaj, stani, opusti se, rekao sam ti da se opustiš. Pa kako se opusti kad me
glicaže. Pa ja ne glicam te, nego samo ispitujem tvoje refleks. U redu, kolegnici, napišite, refleksi su potpuno u redu. To je u redu, a sad... Šta u redu? Sad mi reci, Snašo, šta te muči? Pa imam problem, znaš. Ne mogu da se obuzdam. Kako? Lepo kažem sebi. Nemoj, draginja, nije lepo da zavađaš svet i da praviš te intrige, znaš. Ali đavo me nanese, opet, razumeš, pa se izlajem. I to moje lajanje se proširi po treskavicu, a ja uživam, znaš. I da znaš kolike su žene iz Elebatine zbog moga lajanja, ja otrov mi se jezik da Bog da... Ali eto, to je problem. Potisnuti libido. Ja. Molim? Ne, ništa, pusti Đu, sad te pitam ja. Ja. Kakav ti je muž u krevetu? Mislim, može li? Pa što se to vas tiče, be? Gospodju, potisnuti libido se transponuje u želju za osvetom okolini. I to naročito je usmeren ka onima koji žive jednim normalnim i zdravim seksualnim životom. Sad slušaj mene, molim ti. I pred nama moraš da budeš iskrena. Ja. Jer samo ako si iskrena, mi možemo postaviti dijagnozu da te izlečim. Pa dobro. Da te psa pitam. Tvoj je muž, onaj Petko, zvani Popaj. Jeste. Petko Popaj mornar, znaš. Ja. On bio je mornar i tako putovao po svetu, lovio raznim morima i okeanima. A ja sama, kako je nezbrinuta, pa tako malo vrdnem i to, znaš, zdrava žena, živa žena, šta da radim. On dolazio tako, znaš, pa noću po nekoliko puta, tako traži od mene, znaš, i to. Ali posle, kako je pao u taj pusti okean, nešto se u njemu preseklo. I sad tako samo jedan put mesečno, kada je, Bože me prosti, mesečar. Slušaj, sad ću da ti dam savjet i lek. Ja. Uradi nešto na normalnom održavanju seksualnih odnosa sa mužem i izlečit ćeš se od tih ogovaranja. Jel jasno? Jel tako? Pa dobro, ajde. Onda, ajde. Jeli, šta košta ovo golicanje i ovo to? Mi... Pregled ne naplaćujemo, samo lekova, ali pošto lekova ovoga puta nema ništa. Nema. A da li imate one pilule za moga Petka, one seksualne pilule? Gospođo, medicina se ne bavi afrodizijacima, recite Petku da dođe. Da. Pa što, bre, noćajac je imao te pilule i tako davao i Boga mi pomoglo to ljudima. A sad ne ide više u inostranstvo, pa nema. Pa ako vi budete imali... Da, dobro, ako ja li nemam, ali recite obavezno da dođe. Da. Da dođe, obavezno da dođe Petka. Ajde. Doviđenja. Razumenka! Ej, Razumenka! Jesi nešto ljuta na mene? Šta je bilo? Malo ti je što me ogovaraš po selu, nego si rekao Jeremiji da sam bila u Palanku i da sam pisala pismo. Ma jobre, zbog tog ogovaranja sam ja išla doktoru. Aha, plaveo te Petko, jel? Ma jok, očiju mi ništa, nego odem kod doktora Radovana, razumeš, a on omas očiju, gleda u moje sise. Ja, bre, draginja, opet ogovaraš. Celo si selo lajala, sad su došli na red doktor, jel? Ma joko, ne pomakla se s mesta, nije, nego sam baš odem kod čoveka, jako me lepo primio, znaš, i Bog zna kako, i to sve kaže odmah meni, skidaj se. Kažem, što da se skidam? Meni telo zdravo, nego duševno nisam dobro, kažem. Volim ovo da ogovaram i da ovo podmećem, zavrćem i to. Kaže, on, skidi se. Te na sreću, samo dopola, znaš. I postavi on mene na oninji otoman, uze neko perce... I poče da me šašolji, znaš, da me golicaji. Ja počnem da se smijem, da se trzam u rakovo, znaš, neprijatno mi. On kaže, refleksi su ti, kaže, odlični, nego, kaže, ti, kod tebe je problem seksa.
Je, to mi reka kaže, problem je u seksu, eto to. Posle smo tako sedeli, popričali i to, i posle ja otišla. Pa viš to, razumenka, sam došla da ti kažem, ako budeš išla kod doktora Radovana, mislim da znaš šta te čeka. Da ne bude posle da ti nisam rekla, eto, mislim ti ja toliko, mislim to. Ajde, zdravlje. E, Žikice, tu si, da? Tu sam. Znaš šta? Došla sam nešto da te pitam, ali istinu da mi kažeš. Je li nešto u vezi doktora? Nije, nego u vezi ovi duševni bolesti, aha, znaš. Ovaj doktor Radovan i ova njegova Karanfilovićka, ne znam da si čula, nedeljom besplatno pregledaju vikendicu. Znam ja da pregledaju, ali meni njihova pomoć ne treba. A je li tražili da se skineš do pola? Ne, nisu. Samo do pola? Nisu. Pa što bi se skidala do pola? Pa nisu oni meni pregledali srce ni pluća, nego glavu. Ali od mene tražili? Stvarno? Da, tražili da se skinem do pola, znaš. I nešto me s neko perce, šašoljeni, i jesu zbudila sva. Stvarno, možda je tvoja bolest takva da su morali. Ma, sve mora da se plati. Znaš kako kaže narodna poslovica? Do kolena šustersko, od kolena doktorsko. To je vedova. Visoko čaro jedna, šta radiš ovde? Kako šta radim? Pa došli da popričam za te to. Da pezi za onoga briću. Da pezam, pa znaš da ću da te tužim na sud. Tuži me, kada konđilo jedna. Sad ću ponovo da te tužim i ovog puta neću da se izvučeš. Pa šta mi? Žitkice, jesi čula šta mi tvoj otac rekao? Pa to ima da posvjedočiš na sud. Pa kako ću da svjedočim protiv rođenog oca, pa ne mogu, stvarno ni u redu. Po zakonu ima da svjedočiš istinu i samo istinu. Tako ti Bog pomogu. Eto, te pa što puniš moje avrije? Čukajlo, moram ja odigom. Moli se moje kuće ovde. Pezo jedna. Da. Dobar dan, doktore. O, dobar dan. Da li vršite pregledi na muškarci? Ti si onaj bivši mornar koga svi u selu zovu Popaj. Jeste, Petko. Popaj, bivši moreplovac, a sad opštinski odbornik. Dobro, sedi, Popaj, sedi. I reci mi šta te muči. Ali pazi, mi psihijatri moramo da imamo reči. A ovi lekari opšte prakse, oni slušalice radi unutrašnjih zvukova tela. I da mi kažeš iskreno, jer samo ako budeš iskren, ja mogu da postavim dijagnozu. Ja ne znam odakle da počnem. Evo ako, prekrsti nogu preko noge. Ajde, koleginice, molim vas. Izvolite, profesore. Hvala, Zlato. Odlično, zapišite, refleksi su odlični. Izvolite, Čekić. A sada, jesi ti oprao noge i obuo čiste čarape? O, oprao sam se načisto iz dve vode. Dobro, onda izuj cipelu i skini čarapu, ajde. A koju da skinem, doktore, desnu ili levu? Desnu, dobro, mislim, sve jedno mi, ajde, dobro, desnu, može desnu. Kaži mi, jesi služio vojsku? Kako da ne, mornaricu, Split, Lora, još je bio SFRJ, Tito, glavni komandant. Tako sam se pokazao da su me unapredili i nudili mi da nastavim vojnu karijeru, ali ja sam odabrao trgovačku mornaricu. I to je počeo moj uspeh i moja propast. Evo ga. Noga je izuta. U redu. E, sad ćeš da legneš ovde. Tako. Slobodno tako. Tu. Koleginice. Izvolite. Hvala za to. Šta je smiješno? Glicate me. Tu sam tugaljiv. Ne, ja te ne glicam, nego samo ispitujem tvoje refleksi, razumiješ? Zapišite, koleginice, molim vas, refleksi izvanredni. Izvolite. Sedi, sedi, Popaj. Sad mi polako na te nane iskreno reci šta te muči. More, okean, talasi, propast broda. Propast. E, kad me to na jednom sve zajedno spopadne, srce počne da mi lupa, oblije me hladan znoj, duša hoće da mi izađe. Bojim se da od tih strahova načisto ne pandrknem ili da poludim. Šta? Izdao si more pa ti se sveti, jel? Nisam ja namjerno, nego moralno. Evo, ovako je bilo. Isplovimo zimi iz Bara, pravac Kanada, Montreal. Da? Na Atlantiku fijuče vetar. Talasi kao brdo. Brod, čas na visini,
čas pada dole u dibinu. Propadanje. I nevreme stalno traje. Ma kako crno spavanje. U kabini smo skakali kao loptice. Ne znam da li mi je dupe gore ili glava gore, da izvinete, jebem li ga. Kad udari jedan talas, jači od groma, ja iz kabine, kad čujem glas, tonemo. Pa nisi potonuo. Obučem ja debelu, futriranu jaknu. Navučem odelo, obuću i nataknem pojas za spasavanje. Izađem na palubu, a paluba zaleđena. Brod se nakrivio. Tone! Među posljednjima skočim u okean i nagutao sam se vode poprilično. Onda me pojas za spasavanje izbacio na površinu i nije prošlo ni 10 sekundi. Brod je potonuo. Rikao kao lav. Kao lav. Kao lav. Pa kao lav, dobro. Ja znam da je nekako rikao. Da. Ugledam ja plastični čamac za spasavanje. Doplivam do njega, popnem se, kad tamo već dva Rumuna i jedan Filipinac. More nas udara, talasi šibaju, a oko nas plutaju naši prijatelji. Nastradali od ladne vode, nisu blagovremeno navukli odelo za minus 10 stepeni. Udari nam veliki talas, ja ispadnem iz čamca i kažem, e Petko, sad je gotovo. Umri, pomoli se Bogu. Oprosti se od Draginje, oprosti se od svoje dece, ni grob ti neće pronaći, jer će ribe da te izjedu. Petko. Ali i ona i želja za životom nekako nadvlada. Ja posljednjom snagom se popnem na čamac. Kad začujem neko zvrndanje. Helikopter. Helikopter. Dobro. Spasioci su sišli dole, podigni s gore u helikopter i odveli u bolnicu. I tu su, Boga mi, spasili su me. Spasili su mi noge. Nemoj. Moj doktore, da ih ne amputiram. A u ljudi. A, čuvali su me, pazili su me. A, oni? Da. A, lalim vera, ti Kanađani, ne znam zašto, ali eto tako. E ne, i kad sam ozdravio, ja sam se rešio da više ne plovim. Jel? Vratio sam se ovde, u Treskovicu, ali, ma to bi bio kraj moje priče, da mi more ne dolazi u san. Nemoj da priče. Čujem kako viče, ipak ću te udaviti, Petko. A što da me udavi? Šta sam mu ja skrivio? Pa ja sam još, relativno sam mlad, greota. Ima li leka za ovu moju bolest, doktore? Ima. Treba da odeš na more. Jo, nemoj, molim te. Šalji me na mjesec, samo tamo nemoj. Ne tamo, na taj okean, nego na naše domaće pitomo more. Recimo, Boka Kotorska. Da se malo družiš sa dobrim morem, da izbaciš te svoje morske more. To će ti pomoći, jesam li u pravu, koleginice? To je tačan nalaz, profesore. Putuj, Petko. Jer od čega bolest, od toga i lek. Ti imaš jednu tešku traumu. To su psihogene reakcije koje vuku u suicid i depresiju. Jeće. Kad mi okean zapljusne san, glava me boli cijelo jutro. Teško mi je na duši i prosto mi se ne živi. Koleginice, to je? Posttraumatski stresni poremećaj. Tačno, skroz, naskroz se poremetim. Da, i zato treba da odeš na naše pitomo more i tamo lepo da se izmiriš s njim. Ali ja nisam u svađi s naše more, nego s Atlantski okean. Da, Petko, ali sva mora i okeani su povezani. Te kad kročiš u jedno, ti se u istom momentu nađeš u svim slanim vodama sveta. Slušaj, daćemo mi tebi pilule. Kad tebe uhvate te noćne more, te morske more, da popiješ i da se smiriš. Tako, pa to sam i mislio. Bolje da se klukam s tablete, nego da putujem čak na more. A da. Jesam ja dužan nešto, doktore, sad? Pregled ne naplaćujemo, ali ćeš lekove morati da platiš, jer mi to kupujemo, razumeš? I onda mogu da idem? Da. I još samo jedno pitanje, kakav ti je seksualni život? Ajde, odgovori slobodno. Načisto propašćen. Legnem neki dan u seno. Seno miriše, pozovem Draginju. I ništa nisam uradio. Ćorak. Gore nego ćorak. Čorak bar pukne. Ali, kada se rešiš psihogenih reakcija, vratit će ti se seksualna potencija, bit ćeš kao nov.
More. More, Petko. Će to da mi pomogne da se opet osetim ko muško? Samo to. Dobro, možda okean. Nemoj, molim te. Dobro, okean. More, more. Ne, kad ja dobijem penziju, ja ću prodam nešto stoke pa idem do Boke Kotorske. Tamo ima još mojih mornara. Primit će me na stana, za hranu ćemo da se pobrine. Da, da. Plaši vas pranje sudova koje nagriza ruke? Mene ne, jer imam Mer Balzam, pogledajte. Mer Balzam štiti moje ruke kao nevidljiva rukavica, jer je, za razliku od običnih deterdženata za pranje sudova, Mer Balzam pH neutralan za kožu, a ipak snažan u uklanjanju čak i skorilih ostataka masnoće. Savršeno čisto i tako blag za kožu, nešto što moje ruke zaista zaslužuju. Mer Balzam, snažan protiv masnoće, blag prema vašim rukama. Henkel kvalitet. Još uvek spavaju, hoćeš kafu? Jakobs Monarch Instant Kafa. Najbolja aroma ikada. Neuporedivi ukus. I pažljivo odabrana zrna kao u pravoj mlevenoj kafi. Tata, kafa? Jakobs Monarch Instant. Jakobs Cronat Gold. Snaga kraljevske arome. Novo, Jakobs Instant Kafa u praktičnom pojedinačnom pakovanju za jednu šoljicu kafe. Moja mama je mađioničar. Ona ima magični prah. Vidi, učinila je da moja raketa nestane. Wow, mama je na prvom mesecu. Za odeću čistu kao novu, sada imate novi Tide Super sa Fizi formulom. Tide Super za super mame. Nemate mogućnosti za kabelsku, Total TV nudi rješenje. 38 najpopularnijih domaćih i titularnih stranih kanala, plus 200 slobodnih satelitskih kanala po vašem izboru, plus najnovije pakica 11 Pinkovih kanala. Pink Movies, Pink Music, Pink Film, Pink Kids, Pink News, Pink Srbija, Pink BH, Pink M, Pink Plus, Pink Extra, Total Pink. Plus svu opremu koja vam je potrebna dobijate na korištenje besplatno. Nazovite Info Center 011 333 2727 ili posjetite sajt totaltv.tv. Zubi mogu biti korisni, zato vodite računa o tome da budu jaki i zdravi. Orbit, žvačite zdravo. Donja Paula Martinez boluje od teške bolesti. Njena ćerka Paulina očajava jer nema dovoljno novca za lekove. Njen život se menja nakon što pozna Paulu Bracho, ženu identično njoj. Paula joj predlaže da zauzme njeno mesto u zamenu za novac koji joj je preko potreban. Od srede 7. februara u prodaji na svim kioscima dupli DVD telenovele Zlobnica u trajanju od skoro 7 sati po ceni od samo 350 dinara. UMS, škola za talente. Ako voliš glumu, manekenstvo, ples, pevanje i novinarstvo, audicija 24. februara. Prijavi se 011-3066-369. Stabilo stipendira najbolje, 1.000.000 dinara. I sve vreme cvrčak se samo izležava. Ali kad dođe zima, cvrčak nema ništa. A rav sve što treba. Ne čekaj posao, traži ga. Radimo stvarno. Jedno je Nikšićko.
veliki nagradni fotokonkurs, žvači Orbit, slika jake zube u akciji, osvoji Audi A3 i puno drugih nagrada. Informacije potraži u prodavnici ili na sajtu www.zvaciorbit.com. Požuri, aparat u ruke, slika i šalji do 20. u mesecu. Najboljeg čeka nagradno putovanje u Egipat. Svaki dan, dnevne novine Pres. Posmatrajte stvari iz pravog ugla. Vela Safira. Misteriosan, uzbudljiv svet, pun intenzivnih i blisterih nijansi. Sa senzacionalnim color refresherom koji obnavlja boju vaše kose uvek iznova. Do sljedećeg bojanja. Vela Safira. Magična boja koja traje od vele. Pišu novine o krizi na Bliskom istoku. A šta je ovo kod nas? Užas Azije i Afrike. Je li vre Mačak, je li imaš ti dozvolu za ovaj narodni zbor? Ili Jeremija, je li ti imaš dozvolu i ko ti je dao ovaj narod da zaposliš doktora Radovana i ovu asistenticu, kako se zove, Trnafilovićku? A, Karanfilović. Karanfilovićku da nam se igraju ovdje sa ženom. Kad se bre napjebem ti sitno žito. Koliko se ja razumem u medicinu, duševni doktor ne mora da skine ženu i da joj opipava sise. Koliko ja znam, ženska duša nije u sisama. Ženska duša je među nogama. Ti ćeš opet da završiš na sudu. Uzme doktor Perce i polako po bradavicama. Gili, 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 gili. Naše žene se iskidaju od sveja. Je li to pregled? To je zbog refleksa. Ako on uzme gili, gili sa Perce po sisama, to je dobro. Za doktora je to dobro. I on skida samo do pola. A, za sad skida samo do pola. Još malo pa će da krene skidanje od glave do pete. Kako vas ne nije sramota da sedite ovdje da žderete, gubite vreme. Ogovarate. Ne idete da radite nešto. Uzbunio se Mačak što njegova Bogdanka ide u nedelju na pregled kod Radovana. A tvoja je već bila i izgleda da je se mnogo usladilo, pa će danas da ide opet. Ništa mi nije rekla da je bila kod doktora. Ja se izvinjavam, moram hitno obilazak sela. Lebanike joj njem poljubim, daj poljubim. Našao mene da zeba.